Repera, ja po 300 pregleda od 300 pravih playera. Muziku radim iz dubine svoje duše, a ne zato što planiram da od zike uzem neke šrke. Ja sam loša osoba, treba da me mrzite. Evo javno kažem da možete da mi pušite. Borba sa vetrenjačama, vodim 1-0. Vetrenjače su jake, nastavljam da gulam svoj cilj. Idem korak po korak da je taj put lak. To ne bi bila borba previše, volim muziku da bih je napustio. Da nije bilo nje, odavno bih se izgubio. Depresije svake godine, isti period. Toliko stvari koje bih promenio, na primjer ne bih želeo da budem depresivan zimi, želim jutrom da se budim u miru i tišini. Zato što bi se time izgubila poenta pesme. Mnoge stvari su ostale nedovršene, mnoge prilike su nažalost propuštene. Žalim za nekim stvarima i za nekim ljudima. Mnoge loše reči su prošle mojim ustima. Kajem se za mnoge svoje postupke. Ceo život donosim loše odluke. Toliko puta sam poželao da odem odavde. Imam pasoš, ali mi fale još muda i pare. Malo snage. Toliko planova u glavi, prva tačka Skoplje. Jednog dana ću da živim tamo dole. Još sam mlad, imam vremena za uspeh. Daj mi sudbinu da uzmem u svoje ruke. Može. Da pravi nešto od mene. Ja sam talenat, oblikuj me, ja sam nebrušeni dijamant.